Drage moje vage, dobrodošli na moj kanal. Ovo će da bude taroskop za vas za sljedeću nedjelju. E pa da počnemo. Ovo, znači, vaša uopštena energija je Eight of Wands. Šta to znači? A pre toga imamo, znači, Four of Swords. To bi ja rekla da ste vi sada u ovoj energiji. Više ste u fazi sada mirovanja, pravite planove za budućnost, posvećujete vreme sebi, razmišljate, meditirate ako volite da meditirate i čekate. Čekate nešto, čekate i pravite neke planove u vezi budućnosti. I verujte, sada još par dana iskoristite, pošto sljedeće nedelje, od sljedeće nedelje dolazi vam akcija. I to jako pozitivna akcija. Puno komunikacije, puno poziva, puno dešavanja, puno sastanaka, puno svega, ali jako produktivno, jako dobro. Dobro, i sada je vaše vrijeme, sada je vladavina vage, tako da iskoristite ovu energiju pozitivno što imate i vrijeme je za akciju. Ajmo dalje da vidite, imamo Six of kartu, Six of Pentacles, da vam prvo pokažem, Page of Cups i malo konflikta. Ali ništa, se ne brinite, sad ću da vam sve kažem. I Five of Wands. E, da počnemo. Za Six of Pentacles imamo Hierophant, možda imate posla sa bikom, Ace of Pentacles i Page of Pentacles. Šta to ovo znači za vas? Ti vaši, što ja pričam, Pentacles itd. Šta to znači za vas? To znači za vas, znači, imat ćete neku osobu koja će vam pomoći u vezi nekog projekta. U vezi, ili će vam ta osoba ponuditi novi posao, ili novi projekat, ili nešto novo, nešto stabilno, nešto što će bude jako uspješno. Novac će da bude jako dobar. I znači, ovo je fenomenalno, da znate. Ovo je stvarno fenomenalno i imat ćete pomoć. Ne morate sve sami da odradite, znate. Imat ćete, ovo će da bude kao dar od Boga. Da vam neko nešto pomogne, da vam nešto u vezi posla, u vezi karijere, u vezi šta god. I isto tako, može da bude, ako je to nema veze sa karijerom, može znači da bude vezano za ljubav, neko će da vam ponudi, ako to znači želite, vaš partner će da bude spreman da vam, može da stvarimo te posla sa bikom, ali ne mora da znači, će da vam ponudi nešto dugoročno, vezu, pravu, stabilnu vezu, možda da živite zajedno, možda brak, možda sad će da bude konačno spreman da stvari, znači, postavi na mesto kako vi to hoćete, pošto ovo je isto, ovdje ste vi, vidite vagu. Tako da, odlično, dragi moji. E, ajmo dalje. Imamo Page of Pentacles, dolazi neka poruka, neka poziv, nešto, neko će vam nešto da vam ponudi. Neko će nešto da vam ponudi. I da znate, ovo možda ima veze sa nekim vašim ciljevima, planovima što ste imali, o tome ste razmišljali jedno duže vreme. I konačno će da bude vreme da vi to počnete da realizirate, taj vaš plan, taj vaš cilj, taj vaš šta god to je. Tako da, odlično, opet, znači, jako puno dešavanja, kao što sam vam rekla na samom početku, jako puno dešavanja ćete da imate i jako puno produktivnog svega, znate. Tako da, idemo dalje i da vidimo još ovaj konflikt. E, da, ovo sam zaboravila da kažem, ako čekate isto tako od nekoga možda izvinjenje, i to možete da čekate. Možda čekate neko da dođe da vam se izvine. Možda vaš bivši partner, možda kogod, neka osoba koja vam je jako draga. Možete da očekujete sljedeće nedelje. Već duže vremena vi to čekate. Znači, možete da očekujete da dođu, da počnu da vezu, da obnove vezu sa vama. E, to je pravo. To je prava rečenica. Znači, i da vidimo još ovaj konflikt, mali, potreban, da kažem, potreban konflikt. Možda imate oko sebe, imamo Sun, kartu, Sunce, Queen of Wands i Knight of, to je vaša energija, Knight of Swords. Znači,
Što ovo znači? Ovaj konflikt će da bude, kao što sam rekla, potreban konflikt u vašoj vezi. To može da bude, imam osjećaj da je ovo neka, da nema ovo veze sa ljubavlju, ali može da bude. To je neka totalno druga energija ovde. Možda imate oko sebe neki vatreni znak. I ovo će da bude jako brzo će da počne i jako brzo će da se reši ovaj konflikt. Ništa neće da bude strašno, ne brinite. Ali ovo je nešto što je potrebno da bi ovaj odnos koji god odnos to je, može da bude ljubavni, prijateljstvi, familija, što god da je poslovni, da bi bio bolji i kvalitetniji. Nešto će da se razjasni, nešto će da se, znate o čemu pričam. Tako da, jako će brzo da počne, jako brzo će da se završi. Tako da, i potreban je da bi bio vaš odnos kvalitetniji. Tako da, ništa ne brinite. Imate odličnu energiju za sljedeću nedelju, tako, dragi moji, iskoristite. Sad još malo, par dana odmarajte, malo još planirajte, ali vidjet ćete sljedeće nedelje puno akcije, pozitivne energije dolazi kod vas i isto tako poslovno fenomenalno. Ok, to je to što imam za vas. Vidimo se uskoro, u stvari sljedeće nedelje. Ćao!